Jubilej je obeležen svečanom akademijom u porti manastira. Liturgiju je služio patrijarh Porfirije uz sasluženje arhijepiskopa. U besedi koju je održao tokom liturgije, patrijarh je pozvao sve na jedinstvo u Hristu, ističući da će nam samo ukoliko budemo jedinstveni biti zdravi i selo, i grad, i država. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je povodom jubileja dobio orden, rekao je da je građanima Srbije najbolje kada srpska država i crkva zajedno rastu. Mislim neko ko inače žudi za nagradama, ali mi mnogo znači ovaj orden koji sam od vas primio. Mnogo mi znači jer mi se čini da kada zajedno rastu srpska država i srpska crkva, da je tada i najbolje našim građanima. Vučić je danas govorio i o drugim temama, pa je u vezi sa evrointegracijama rekao da je Srbija uradila sve što je od nje traženo od Unije, ali da zelenog svetla za Zapadni Balkan nema. Govoreći o kosovskom dijalogu, rekao je da će se boriti za Srbiju. Ono što vam ja obećavam, to je da ćemo se boriti za Srbiju, da nećemo biti ničiji podanici, osim što ćemo uvijek biti sluge svoga naroda, ali samo svoga naroda i svoje države. 9,5 vekova postojanja i opstanka na trusnom, teškom tlu, o čemu svedoči i ovaj jubilej, je obaveza da i u narednih 9,5 vekova postojimo i opstajemo, poručuje Vučić.